mesnosni bolovi, mislim, mesno. Ja sam rekao, morate da dođete češće da bi to imalo efekta, Pa da? znam, sine, ali Ne može drugačije. zavisim od njih, stvarno njih žalim i oni imaju posla svoga. Gde vas najviše boli? U donjim leđima ili... Ne u leđima, samo noga. Samo noga. Kolen. Joj. Jel nije mi logično, znači počela je boli noga, vrati koja operacija, Pa to je to, da. gde je ovaj zamijenjen huk. Znači logično mi je ova druga, da. Ma ne mogu, nema veze. Vidite da je opet uletela malo. Skraćena je. Sad ćemo da je opet... Slobodno vi se opustite. Kao na plaži. Joj. Evo ga. Eto ga. Aha. Jel tu? Proverite, pomerite, slobodno. Tu je. Aha. Aha. Jel bilo strašno? Pa nije strašno, pa nije. Znači, Nado, ti leva ti nije operisana, nego desna? Desna sreća. Znači desna jebi ga. Evo sad sam izvukao odavde, jel tako? Ne osjetili? Ćemo koleno. Evo ga koleno. A, izašlo i koleno? Stavila sam ovo što sam nosila kad sam se operisala. Ali čisto radi preventive, ne znam li ja zašto sam stavila. Opustite sad. Inače, noći, dani, sve. Hajde probamo ovako. Jel boli ili ne? Čekate da boli, ne boli, jel da? Aha. Vi samo probate da se opustite, evo. Ja neću da idem brzo, niti jako. Ja sad ne znam koliko ona ima, izvini, koliko ona ima ograničene pokrete zbog... Ne brine ništa. Zbog zbog operacije. Aha. Ne boli, jel da? Ne. Da, znam ja. Osjećam ja, ne brinite ništa. Vi samo osjećam da vi isto radite. Eto, probajte da ne pomerate, ja ću da pomeram nogu. Slobodno, nemojte da igrčite sad. To, tako, aha. Ne boli, ali čekate da boli. Nemojte, ne brinite ništa. Ovo ćemo samo malo da je razradimo, ništa druga. Samo da se aktivira. Ne boli, jel tako? Ne. Ne brinite ništa. Samo da se aktivira. Evo koleno. Vratilo se. Jel krcnulo? Gde te zvola naziv? Ispod kolena, gde? Da. Okej. Evo, samo boli nešto. A ne, čisto onako. Da vi odreagujete. Živci Ne, bole. normalna je reakcija, naravno. Pa normalno. Ja se šalim tako, vi ste Pa već dobro, navikli. sve sam na sve sam naučila. Evo, Slobić. Saša, šta misliš tebi tako sad? Pusti. Znači, da im ovaj palac ne nervira. Aha, sad je dobar. On mene da nervira. Čuješ, Saša, kako kuca sine? Starost duše. Nije, verujte, ovo je zdravo. Da vam, bez zezanja, da vam ne puca, znači da vam zglobovi nisu pokretni onda. To je to kad ne puca. A kad puca, znači da su vam pokretni zglobovi. Ozbiljno, to je super. Dišite slobodno. Jel vas prepano boli ili? Pa to tako malo kad se... A šta vas boli? Tako toga. To je u redu. Pa normalno je. Malo da istignemo samo, slobodno. Ništa ne brinite. Joj, kako sam bila nekada elastična. Ćao. I to glasno. Samo malo da ga razmrljamo, ništa drugo. To. Ne boli, da? Ne, ali zato ova druga boli dok se ovo radi. Aha, okej. Pa to mislim. Pa ne znam, vidite. Ne znam.
Kako se namešta, a? Kako krcka sve, a? Verujte da je to super što krcka. Slobodno pustite glavu, skroz. A vam prija? Pa da. Pa je to, nema nikakve mudrolije. Slobodno se opustite, skroz. To je to. Znali ti bi trebalo ovako se ne vratiš. Pa da. Da porastete malo. Da. Slobodno pustite ruku. A desna mi je ruka malo. Vidim. Dobro, to je još. Odavno. Of. Slobodno, znate zašto? Vi opustite, ja ću da je pomeram, i onda neće da bude ništa, evo, evo, Da. evo ne boli, evo vidite, ni ovo ne boli, ne boli, znam ja znam da, evo ne boli, tako, gledajte kako ide, evo gledaj, i ništa ne boli, slobodno, vi samo opustite, evo to, ništa ne boli kao pesmica, odlično, sad ćemo i malo na gore, slobodno imajte poverenja, Što ne bi imao toliko. Slobodno, da vidimo koliko može. Ništa? Gde boli? Slobodno pustite. Ne razbudamo. Ja sam u nedelju pala kući u 12 sati noći. I puzila na leđima do kreveta. Prljava onako legla i zaspala. Čoveče. Pa ne mogu ništa. Pa da. Bože. A nisam ništa povredila. Hvala Bogu, eto. Eto, ne znam nešto. Bog me valjda čuva ili neko me čuva. Pa da. Eto kako, da vidite. Super. Ovaj palac ćemo... Tu sam malo se rasekla voda, kad sam sekla. Ništa. Izvinite, to je to. Neka rekao, mora se znam. Sve mora. Odlično. Tu je ta desna strana mene muči. Ja sam kao leva kladam, više upravljam s njom, bez obzira. To, evo ga, ova točka je problem. Znam da je, verujem, ovo je zeznuto. Znači, ovo je jedno od najbolnijih tačaka. Probajte da izdržite malo, da omogućimo pokretljivost. Ovo ovde je bukvalno kao u leđa da udara, a? Ovo je spuštač lopatice. Ovaj ovde služi da vam spušta lopaticu. Eto, da. Tako sam još kripala cijelo vreme kući. Jel da? Eto, bolje ovde sad malo da Radila izdržite. sam i ja nešto, ali nije to to. Otpušta se, evo vidite koliko je ruka otišla sad gore. Jel da? Slobodno se opustite. Malo više. Ovako. Aj,
meni. Ovako. To je meni problem najveći. Ajde vidim. Ja ne spavam na toj strani uopšte. Kratko ćemo, nećemo dugo. Jel boli nešto? Ali ne, ali čekaj. Očekujem. Očekujem. Neće ništa, ne brinite. Ovo ćemo da opustimo tu. Ravno tu. Slobodno ništa. Nećete nigde, ne brinite. Udah, izdah. Udahnite duboko i duboko izdahnite. Slobodno pustite. To je to. Ništa. Bilo nešto? Sad ćemo na drugu. Idete sad na ovu. No. Još malo. To okej. Ispravimo. Savijemo. Bez brige. Neće ništa, tu je ja da ga držim, nema gdje da ode. Vidite, slobodno pustite, ništa vam nije, samo da se opustite. Meni jezivo to, ta koju operisuje, ta strana. Ništa ne držim. Jel vas boli negdje? Ne znam da objasnim sad. Nešto mi smešno sve. Smešno. Ali ne boli, da? Sva sam smešno, ne. Da, to je to. Samo se opustite. Ja sam namestio Ja položaj. sam malo po prirodi ukočena, što kaže moja Dragana Jest. mama. Ne smiješ tako da se palim, ne mogu kad... Ništa, Kad slobodno sam udah, tako. izdah. Na moru smo na plaži. A? Izvini što sam... Jel bilo strašno? Jel bilo strašno? Pa nije, ali... Eto, to je to. Aha. Ništa to nije. Samo strah pacijenta. Ja znam šta radim, znam da ne mogu da povredim i naš, tako da... Znam nego, A znaš, pacijent? kad je u grču. Ja sam inače u Grču. Ja i kad mi je lepo i sve, ja sam uvijek u Grču. Majko moja. Moje djece su tako, ne znam, Dragana nije tako, ali sinovi Boga mi jesu. A mene sve. Aj probajte polako, ustanite. Negativno. Dišite slobodno. Ništa. Ono se vrti malo, to je normalno, to je u redu. Probajte noge dole polako, sedite na stolu, ali noge spustite samo polako. Ne žurimo nigde, samo da vam se vrati kiseonik u glavu. Sedite slobodno, dišite duboko. Stabilizujete polako kiseonik. Ali ovako svaki dan sam. Da me razdrmaju totalno. Pa dobro, jeste, iskreno, kad biste svaki dan dolazili, to bi bila druga priča. Pa kako da me drmate svaki dan? A, to nešto Pa ti šta, ja mogu onda 5 znaš puta šta? dnevno. Pa kako bi ja to onda izgledala posle? Pa za Tako kolo, matora. za čoček. A? Dete moje. Što, ej? Evo, sad polako ustanite. Jel vam se vratio kiseonik u glavu? Jeste. Vidim i po boji. Ćete da obujemo. Hvala. Ništa. Ovako. Saša gleda. Ajde probaj ravnomjerno da sastaneš noge. To, sad će to polako. Samo bez žurbe, sa svojim tempom. To, ne žuremo nigde, da se telo stabilizuje, da se cirkulacija i krv povrate. Polako probajte da šetate, Ajde, bez štapa. Višta. Bez štapa. Aha, kao prošli put. možeš malo više da se osloniš na desnu nogu. Polako, polako. Ja sam došla i kući. Ne mogu tako. Ja Polako. se baš tako opustim. Da, jer mišići nisu bili u funkciji i oni moraju tek da profunkcionišu. Ne može preko reda. Ali ovako oživljavaju, bitno je da tako ne boli vas ništa. Ne. To je poenta, znači kad ne boli ništa aktivnost. I onda se tako aktiviraju mišići. Evo. Sad ćemo da vidimo. Uzmite sad štaku. I prošetajte isto napred nazad. Evo možete ovamo napred nazad, evo ovdje.
nešto boli? Momentalno ne. Ajme da napravimo varijantu za subotu, recimo, pošto ja sad radim, pa ali naravno da se najavimo. Sad ćemo da vidimo, da. Ne. Evo još malo šetite, molim vas Hoću. samo još tamo da... Oči. To, vidite sad kako šetite već. Dobro, osjećaš da je bolje nego kad si dolazila? Ma kako da pa... Pa ne boli ništa, boli 90%, hod mislim, ne može. i tek sad funkcioniše, to je fora, znači ja namestim, mišići vraćaju u problematično stanje u kom je bilo. I onda je to je fora, nameštanje, da bi u određenom momentu bilo kako treba i tako. Naravno, zavisi od traume. Meni dođe builder, ušinuo se nešto na nekoj spravi, ja ga namestim i ćao. Razumeš? On odmah ide trener opet. Ali takav mu je mišiće konstitucija i to. Da. To je cijela mudrolija. Ali, evo vidite i kod nje kakav je pomak. Mislim, gospođa najbolje i osjeća kakav je razlika. To? Čekaj samo da...